Znači, dolazi nam ekipa jedna koja je pre svega ima 3-4 iskusne igrača koji su igrali i veći rang. Trenirali smo, dobro spremali smo se, samo nam ostaje da pozovem publiku da dođe u što većem broju da nas podrži, da bi dobili tu utakmicu, jer znači će nam mnogo, jer opet 4 vezane pobede daje nam neku nadu da idemo još gore prema vrhu tabele. U svakom slučaju nema unapred dobijenih utakmica, veoma jaka liga, tako? Da, bit će ova teška utakmica baš, pogotovo zato što zbog tih iskusnih igrača, jer opet drugačije kad se igra veći rang, pa kad se dođe u niži ima razlike, tako da vidjet ćemo, borit ćemo se i daćemo sve od sebe.